Pouke svetog Tihona Zadanskog. Slavoljublje i častoljubivost potiču od gordosti, koja voli uvažavanje, pohvale, klanjanje i uzdizanje. Koren i izvor toga je ulizičko i otrovan savet drevne zmije, koja je praroditeljima našim tako govorila, pa ćete postati kao bogovi, knjiga Postanja. Isti podli neprijatelji danas našoj strasnoj ploti kao Evi u uši šapće da traži vlast, gospodarenje, uvažavanje i taštinu i slavu. Slavoljublje je oznaka srca koje strada od neverja, kako nas i Hristos uči. Kako vi možete verovati kada primate slavu jedan od drugoga? Ništa toliko ne šteti čoveku, naročito mladom, kao loše društvo. Jer kao i što okruženje dobrih ljudi, takva škola koja bez knjiga uči čoveka hrišćanskoj filosofiji, to je časnom životu, tako je i društvo loših ljudi uzrok krajnjeg razvrata. Onaj ko je po prirodi i dobar poneko i dobro vaspitan, ali ako je zajedno sa razvratnima teško, pa skoro i nemoguće da se neće razvratiti. Jer zloba je kao smola, lepljiva, te neprimetno za dobre naravi prijanja i poganih. Kažu da zdrave oči kada gledaju u bolesne štetu imaju, a ovima nikakve koristi ne donose. Tako i dobar čovjek živeći sa zlima sam se kvari, a njih ne ispravlja. Praštite, braće i sestre, nema grešnjima jedni drugima. Čitanje iz poslanice Titu svetog apostola Pavla. Čedo Tite, javi se blagodat Božija spasonosna svima ljudima, koji nas uči da se odrečemo bezbožnosti i zemaljskih požuda i da poživimo razborito, pravedno i pobožno u sadašnjem veku, očekujući blaženu nadu i javljanje slave velikoga Boga i spasa našega Isusa Hrista, koji dade sebe za nas, da bi nas iskupio od svakoga bezakonja i da očisti sebe za narod izabrani koji i da očisti za sebe narod izabrani koji revnuje u dobrim delima. A kada se javi dobrota i čovekoljublje Boga, spasitelja našega, ne za dela pravedno koja mi učinismo, nego po svojoj milosti spasi nas banjom novoga rođenja i obnavljanjem Duhom Svetim, koga izli na nas obilno kroz Isusa Hrista, spasitelja našega, da bismo opravdani njegovom blagodaću postali naslednici života večnoga, kao što se nadamo i duhovi tvojemu. Aliluja, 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 aliluja. Prinesi Gospodu sinove Božije, prinesite Gospodu sinove obnova. Aliluja, aliluja, aliluja. Glas je Gospodin nad vodama, Bog slave zagrme Gospod nad vodama mnogim. Aliluja, aliluja, aliluja. I duhovi tvojemu. Ime Tvoje je svjato evanđelje, čtenije. Slava Tebje, Gospodi, slava Tebje. U vrijeme ono, uđe Isus u subotu, u dom jednog starešina farisejskih da jede hleb, i oni motrahu na njega, i gle, bješe pred njim neki čovjek koji imaše vodenu bolest, i odgovarajući reče Isus zakonicima i farisejima, govoreći, je li dopušteno u subotu lečiti? A oni čutaše, i on ga se dohvati, isceli ga i otpusti, i odgovarajući reče im, koji od vas ne bi svojega magarca ili vola da upadne u bunar, odmah izvadi u dan subotnji, i ne moguše mu odgovoriti na to, a zvanicama kaza priču,
kad opazi kako izbirahu začelja i reče im, kad te ko pozove na svadbu, ne sedaj u začelje, da ne bude među zvanicama neko ugledniji od tebe i da ne dođe onaj koji je pozvao i tebe i njega i rekli ti, podaj mesto ovome i onda ćeš sa stidom poći da zauzmeš poslednje mesto, nego kad budeš pozvan došavši sedi na poslednje mesto, da ti onaj koji te pozvao reče kad dođe prijatelju, pomakni se naviše, tada će ti biti čast pred onima koji sede sa tobom za trpezom, jer svaki koji sebe uzvisuje ponizit će se, a koji sebe ponizuje, uzvisit će se. U vreme ono Isus bi izveden u pustinju da ga đavo kuša i postivši dana 40 i noći 40 na posledku ogromnije i pristupi k njemu kušač i reče, ako si sin Boži, reci da kamenje ovo postanu hlebovi. A on odgovori i reče, pisane, ne živi čovjek o samom hlebu, no svakoj reči koja izlazi iz usta Božih. Tada ga đavo odvede u sveti grad i postavi ga na krilo hrama, pa mu reče, ako si sin Boži, skoči dole, jer je napisano, anđelima svojim zapovediću za tebe i uzet će te na ruke da kako ne zapneš za kamen nogom svojom. A Isus mu reče, i ovo je napisano, nemoj kušati Gospoda Boga svojega. Opet ga uze đavo i odvede na goru vrlo visoku i pokaza mu sva carstva ovoga sveta i slavu njihovu i reče mu, sve ovo daću tebi ako padneš i pokloniš mi se. Tada mu Isus reče, idi od mene, Satano, jer je napisano, Gospodu, Bogu svome klanjaj se i njemu jedinome služim. Tada ga đavo ostavi i gle, anđeli pristupiše i služahu mu. Slava tebje, Gospodi, slava tebje. Dva ime Otca i Sina i Svjetog Duha. Evo, braće i sestre, čuli smo dva apostola, dva evanđelja, pouke Svetog Tihona Zadonskog o slavoljublju. Znači, slavoljublje je odraz našeg neverja. Bog koji je savršen, njemu ništa nije potrebno. Znači, njemu nisu potrebne naše molitve, nego su nama potrebne za naše spasenje. Mi smo nepotrebne sluge. Kad sve uradimo, treba da se setimo da smo nepotrebne sluge, a ne da upadamo u zamke đavolske. E, ja sam sad svoje pravilo završio, ja sam sad radio sve što treba, sad se ja dostojno pričešćujem, sad sam ja veliki hrišćanin, tako dalje. Mi smo nekako navikli kao što je bilo u idolopoklonstvu. Oni su se klanjali idolima, a mi se sad klanjamo nekako Bogu. I opet mehanički da odradimo naše molitve, opet mehanički sve da uradimo i očekujemo sad da nam se reše svi problemi. Jer kad se ne rešavaju tako, onda se razočaramo u Boga i počnemo da budemo kao na seme na kamenu, koje se u početku obraduje kad čuje red Gospodnju, ali kad se ne dešava po njegovim željama, onda čovjek, što kaže, pošto nema korena, onda on otpadne, vrati se na staro, na svoju bljutinu. I onda se okreće slavoljublju. Kako su nastali uopšte idoli? Znači, kad je u početku Gospod direktno govorio sa Adamom i sa njegovim naslednicima i tako dalje, posle se to izgubilo. Znači, kad se izgubilo, onda su ljudi imali veliku unutrašnju potrebu da nešto poštuju, da se nečemu klanjaju. Pa su tako izmislili drvene idole, kamene idole, ovako i onako, i počeli da se klanjaju.
Međutim, kako kaže tamo Sveti Ilija kad je opisivao glas gospodin, nije ni kao grom, nije ni kao rika životinja, nego je, kaže, kao jedan tihi povetarac. Znači, čovjek mora da bude vrlo pažljiv i da se okrene, da se iščisti i tako dalje, da se okrene istinskom molitvi, da se okrene istinskom, što kaže, verovanju i da se sjedinjuje sa gospodom. Samo na taj način možemo da se približimo gospodu i da ga počnemo da ga razumemo. I da više ne budemo formalisti. Evo, Jevreji su bili formalisti. Znači, kad bi gospod izlečio nekog u subotu, skakali su da ga ubiju. A kako gospod kaže, a ko od vas ne bi magarca svoga, ili vola, ili ovcu, iz jame izvadio ako padne u dan subotni. Svi su to radili. I svi su odvezivali i volove i vodili da piju vodu kad su bili žedni. Znači, i tu su na neki način kršili taj zakon, ali znači, da ne bi stoka uginula, da ne bi bila nekakva šteta materijalna, to je onda bilo opravdano. A što kaže gospod, a ovu ženu svezu đavo 14 godina pa je bila pogrbljena, i sad on joj je sreo u dan subotnji, i sad zato što je subota, da on nju ne razveže, i ko zna da će više ikad sresti. Znači, to je to formalno farisejsko poštovanje vere. Zato i nemamo ništa od takvog poštovanja. Mi smo to nekako preslikali, što kaže, ide se u crkve, čitaju se molitve i to sve, a niko se ne popravlja. Ljudi se pričešćuju i tako je. Šta kaže lekar, znači, kad dobijete grip, na svakih 6 sati tableta treba aspirin i tako da, treba se pije lek. A ko je najveći lek? Najveći lek koji postoji, što kaže, to je Gospod. I to je sveta tajna pričešća. I sad neki viču, nije to supa, nije kačamak i tako da. Nije, ali to je najveći lek. Mi smo stalno bolesni. Mi smo bolesni od Adamovog pada pa do današnjeg dana. Danas se greh umnožio u milijarde i milijarde. I šta jedino može, što kaže nas, da podigne? Pa sam Gospod. Šta jedino može čoveka da promeni? Pa to su svete tajne naše. Ispovest, sveta tajna pričešća, jelo osvećenje. Da nam Gospod skine tovar sa nas, a neće nam skinuti ako mi nabrajamo naše grehe pa se još malo i hvalimo. Nego ako se istinski kajemo, a pokajati se znači promeniti svoj život, znači preumiti se, znači ustati protiv greha i đavola, svim silama se boriti i tražiti pomoć od Gospoda, da se borimo, da ne upadnemo više u taj greh. Pa kad tako naučimo da se izvučemo iz toga, onda nam je taj greh i oprašten. Ako mi svaki dan ispovedamo i opet isto to radimo, onda to prelazi u praznoslovo. Ako tako formalno poštujemo Gospoda, dolazimo, se klanjamo tu i da kao idolopoklonici očekujemo, sad mi kad prinesemo molitvu, sad će Gospod nama odmah nešto za uzvrati. Gospod kad vidi takve koji su došli da trguju sa verom, on neće da im ispuniti nikakve želje. Jer bi pusti malo da čekaju da upoznaju crkvu, da zavole Boga. Jer jedino je to put koji će nas odvede zaista ka spasenju našeg. Šta je cilj našeg života? Pa cilj je to spasenje. A kako ćemo se spasiti? Pa za dobijanjem blagodati Duha Svetoga. A kako se zadobija blagodat Duha Svetoga? Pa najviše pre svega molitvom. Ne samo crkvenom molitvom, kućnom molitvom, molitvom gde god možemo, gde god smo u prilici, bolje da se molimo nego da vrtimo neke prazne i loše misli po glavu. I kako još? Pa dobrim delima. A šta su dobre dela za Hrista? Pa ono što uradimo, Hrista radi. Ne očekujući nikakvu nagradu, ni od samog Hrista, ni od koga. Da uradimo kao za Hrista, da smo, a onda će Gospoda nam brati, što kaže, blagodaću Duha Svetoga. Novac koji nema inflaciju. Ovo sve zemaljstvo ima inflaciju. Šta će nam onda slava zemaljstva? Da se vratimo na početak. Znači, ko želi slava zemaljstva? Ko želi? Pa onaj ko nema veru u Gospoda.
Šta su radili najveći svetitelji? Oni su slavu odbijali stalno od sebe. Šta god su radili dobro, oni su pripisivali Gospodu. Šta god je bilo loše kod braće, oni su pripisivali sebi. Nisam se ja molio za brata, pa je sad pao, zato je takav, zato što je moja molitva slava za njega. A nisu osuđivani i nisu tražili slavu ljudsku. Od toga nemamo nikakve koristi. Znači, treba da se fokusiramo na ovo što nas vodi ka spasenju.